bivši predsednik opštine Velika Plana i profesor ekonomsko-gostiteljske škole Vuk Karadžić, magistar Zoran Đokić, penzionerske dane provodi baveći se poljoprivredom. Na sopstvenom imanju magistar Đokić proizvodi poljoprivredne proizvode koje pokušava da plasira na tržište. Povrtarstvom se bavim i poljoprivredom aktivno od 2002. treće godine, mada sam nešto i ranije radio pošto posedujem zemlju. Krenuo sam aktivnije povrtarstvom od 2005. Već je to intenzivna proizvodnja koja se radi na više hektara. Sada se nalazim u plasteniku mog rođaka Dejana Manojlovića, gde tu imam i ja nešto od rasada svog koje bi trebao malo ranije da izađe. Znači i taj dečak se isto bavi intenzivnom poljoprivrednom proizvodnjom, iako radi u Goši, što znači da ne može bez rada ništa da se ostvari, mora da se radi i da se radi, samo da se radi. Pod povrćem ja mislim da imamo nešto preko 3,5 hektara ove godine, prošle godine je bilo nešto manje, a naravno ako bude godina kako valja sledeće bi se to proširilo na 6 i više hektara. Ja sam sekretar i portparol i vršim čak i ulogu predsednika udruženja, jer imamo većih problema zato što svi naši članovi dosta radi i nemaju dovoljno vremena da to radi, pa praktično sam preuzeo malo više tih poslova na sebe, odnosno sa ovlašćenjem naravno svih članova udruženja. Cilj udruženja je da zaživi, da ono stvarno radi ono što bi svako udruženje trebalo da radi, možda je kasnici čak i da prerastu u neku zadrugu, ali trenutno je da kupi sve aktivne povrtare, mlade poljoprivrednike koji se isključivo bave tim poslom i da oni izađu organizovano na tržište, da mogu da zaista ostvare ono za što su se i opredelili, znači da za dobru zaradu, ali uz veliki trud i radi ulaganje.